Ja jako volim da putujem, bilo da je to domaći turizam ili da putujem u inostranstvo. I na sreću imao sam prilike do sada da obiđem veliki broj i zemalja i veliki broj predela unutar naše zemlje. To je vid odmora koji meni i tekako prija, zato što nije pasivan odmor u kojoj bih samo ležao, prelistavao članke na internetu ili čitao nešto, već je poprilično aktivan odmor gde mogu kako je da se odmorimo od svakodnevnih obaveza, tako da i uživamo u nekim novim predelima. Putovanja su događaji koji neprocenjivo obogaćuju život i gotovo da bih rekla da su jedan od najlepših delova života i onoga što sebi možete da priredite i što život može da vam priredi. Nemam baš neko precizno objašnjenje ni samoj sebi za neke važne segmente života, kao što su putovanja, kao što su knjige, kao što su planine, zbog čega su mi toliko mnogo značajni, pa ću se zadržati na onome što znam sigurno, a to je da meni kao vrlo radoznaloj osobi putovanja pružaju mogućnost da upoznam druge ljude, druge kulture i drugu energiju u nekom mestu, u nekoj državi ili čak u nekom komšijskom gradu ili čak u nekom delu našeg grada u kome nisam imala prilike da budem. Jednostavno ja sam radoznala da upoznajem ljude, da upoznajem gradove, da saznajem, da učim i zbog toga su mi putovanja toliko važna jer mi sve to pružaju. Putovanja, pa da vam kažem, ja sam bio prosvetni radnik 25 godina, pa sam bio inspektor. Voleo sam putovanje, voleo sam banje, voleo sam da obiđem lepote naše zemlje. Međutim, ovi mladi jedino more i planine, drugog ih ne interesuje. Nažalost, pretpostavljam pogotovo celokupnu zemaljsku populaciju prethodnih godinu i pol nismo imali tolike prilike da posećujemo nove krajeve. Sa druge strane, ja sam imao prilike da u proteklih, pa malo manje od godinu dana provedem, to je određen deo tog perioda provedem u Velikoj Britaniji, tako da sam putovao do Velike Britanije i unutar Velike Britanije koliko sam imao prilike zbog mera uzrokovane pandemijom COVID-19. Posetim neke zanimljive predele, tako da jesam putovao sam i drago mi je što sam imao tu priliku. Sticajem nekih privatnih, ne baš prijatnih okolnosti, jako dugo nisam putovala. Gotovo da bih rekla da, pa tako, sigurno jedno 4-5 godina nisam na duže od 2 dana bila van Kraljeva. I žao mi je naravno zbog toga, ali mislim da još uvijek ima dosta dana i godina predamnom da se to nadoknadi. Bila sam u nekim delovima Kraljeva u kojima ranije, na primjer, nisam imala prilike da budem i mene i to zadovoljava. Na primjer, bila sam u Samajlima, bila sam u nekom delu Mrsaća u kome nikad nisam bila i upoznala sam neke ljude, vrlo zanimljive i to je isto na neki način hrani dušu, baš kao da sam otišla, ne znam, do Budimpešte ili Beč. Sada ne putujem zbog godina. Ja sam čovjek u godinama. Imam 87. je godina. Zdravlje popustilo. Ne mogu da putujem. Nemam ni slobode svoje da putujem i bojim se da ne padnem, da mi se nešto sloši pa da ostanem na putu. Tako da manje putujem sada. Ja moram nažalost da kažem da sam Kraljevo, ne napustio, ali srednju školu sam završio u Beogradu, matematičku gimnaziju i shodno tome kao dakle, 14-godišnjak, 15-godišnjak, u neku ruku sam napustio Kraljevo i nisam imao toliko prilike možda kao prosečan stanovnik Kraljeva da istražim o njegovu okolinu. Ono što znam to je definitivno da je Kraljevo prelep grad sa prelepom okolinom i prelepim manastirima koje ga okružuju, prelepim selima, prelepom tradicijom i kulturom i želeo bih da stvarno da ga bolje upoznam. Tako da odgovor je možda da donekle nažalost više poznam neke druge predele, ali želja mi je da zaista se dodatno upoznam sa ovim prelepim gradom.
Zahvaljujući novinarskom poslu, uverena sam da Kraljevo poznajem bolje nego pa jedno 80% Kraljevčana i hvala novinarstvu zbog toga. Međutim, otkrila sam zapravo pre neku godinu me pogodilo saznanje da uopšte ne poznajem Srbiju. Nisam ja tako nešto mnogo putovala ni po svetu, ali sticajem okolnosti stigla sam i do Amerike, i do Engleske, i do Egipta, i do Bugarske, i do Grčke, i tu bi se otprilike i do Austrije, i tu bi se završio taj spisak stranih zemalja, ali nisam nikad bila u Vranju, nisam nikad bila u Zaječaru, u Negotinu, nisam bila po Vojvodini, i to saznanje me onako stvarno pogodilo, baš mi je bilo krivo, i moj plan u predstojećem periodu, kad se budu stekle sad te drugačije životne okolnosti, jeste da u svakom slučaju krenem da obilazim gradove u Srbiji. Prvo sam upoznao grad gde sam učio školu, menjao sam gradove, recimo ja sam sa Kosova, u Prištini sam završio gimnaziju, pa sam učiteljsku školu u Prizrenu, te gradove sam uglavnom upoznao. A kasnije, kad sam postao prosvetni radnik, voleo sam da putujem, da upoznam manastire, lepote naše zemlje, tako da sam više voleo da putujem. Inače sam bio profesor geografije, pa sam voleo te predele da upoznam.